koji rovat, da vam. Ja ću doći da... Vujac, prestane nas, gdje smo? Ide, ide. Josip, Ribičić, Kumana. Šestanovac. Šta je ovaj? Ma za klanje. Ništa. Evo. A to je za klanje. Koliko garo vaga je? 920 kila. 4 godine napravljeno. 4 godine? Da, da! Dođi snimio ovo. Dobar. Ajde, pogledaj. Da, zeleni, no! Da! Da, Garini! Da! Ivane! Aj kruva im doneste. Da! Da, Garo, na zeleni, no! Da, Gavrane, da! Gotovo je. Da. Sad će on za minut. Nema, moraju doći. Daje se. Ovo je... Ste ono? Na zeleni jednoga. Na zeću, no! Da. Isti borac ti. A. Reci Joško. Ja smo ujutro do 11 sati. Ajde. More. Da, mala, da. Hoću do trani. Hajde do trani. Dobro. Hajde, Čeče, ćemo i do trani, ajde. Odnevena prsa. Smo i dotra. Evo, dolazi. Beringer. Da, zeleni. Da, dobro, Mario, vode, jesu. Mario, sad ćemo, Mario. Smo i dotra. Da, zeleni, na. Da, dobro, da. Da, mora je doći, ako si gazi, ako nismo, neće mjeti. Na, Zeću, na! Bola, sve zoveš, Borac? Gdje u nas išta vam? Ivan. Ivan? Voliš Bikovi, a? Evo ga, snijem, evo ga. I zeleni! Na, zeleni! Nemoj zajebavati. Pobolj. Na, zeleni! Ibaš udaći dobro. O majko, jesam promijenio. Godina. Svijek kako leti. Dobar. Na zeleni, na. Vat je sin od onoga Beđe. Naš Beđe oni što je bio u Omerđića pa ga kupio Miro Jurić. Potraj ga vamo. Ajmo zeleni, aj. Te ćemo skakati. 5 godina napunio, 31.8. Oteljen u prugovu, kod Mira Jurića. Zeku. Na zeleni, na. Kilo. 830. Ću im bacaj još. A nemoj. Evo borbe, evo udara. Hajde! Ne treba bolja sprema. To gleda podmah. Ivan. Ivan, drugi. Jos. Cima bolje biko. A cima poba stavljati. Sad je to. Ište neće ovim kane stima. Na. Cima šuli vode. Na, dobre. Na. Aj. Aj, na. I izbali se ga kroz zaličicu, ne stiši. Neće, gađim će na njega. Vidi, malo ga je opasno. Mali je dobre krve. Od samuraja Dinina, sestre, sin, od Mrkoga, od Karla, unuk. Od Mucića, unuk. Od samuraja, Mrkoga. Ako je imalo, ono je bodačno. Ne, a, je, ono je. Samurajeve sestre, sin, 100%. I od Mrkoga, od Karla unuk. Bilo june, prodano i slomio rog, zato su ga zaklali, nije nikad pobojao. Sin od Mrkoga. A ona je uštali od goluba, dvojke što je u Madunića sad. Ona je golub. A ja prošli puta bili ovdje ušao kad sam bio.
na, dragi, na, na. Dobro se iskopetala. Na, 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 na. Na, moj, na, na. Ajde. Sad se ima bolje strene. Neće više na kavu, ovaj. A, ali neće na kavu. Na, na, na. Ovdje leje, lane, na ovdje. Na, dragi, na. Na, dragi, na. Na, dragi, na. Da mi doba da ga gavranim. Mali dobro. Ostat ćemo ili pa ima neka borba u pola dva, pa ćemo snimiti tu borbu i polako ćemo kući, evo malo kod Kumana, malo borbice i gledali. Ide jako kokam, da li je došao sebi, šta misliš Tiku? A teško, ja još sebi nisam. Jel se to probudio napokon? Za širu i za užu javnost ne mogu on dva doći sebi nikad. Ne mogu. A ne mora ni koka ni. Mi dugo odemo, digo dođemo sebi, ali oni nikako. Bogati. Pa odemo isto se vrati. Ja. Pa došla u poloć ili... Ovaj bode u dicmu sa Bekavcom, ono. Udarna borba. Stražo, ono što je bol... Šta je sa Garinić pobjedio u dicmu? Zeko, Zeko Čekić. Da, da, Zeko Čekić. Je li bol kod Jokera on? Ne, Zeko nije bol kod Jokera, Zeko je bol u dismu, vidio je Garinić u rajku. Dobio ga, bacio je Šegina, Bika bacio je... A ima pet borbi sa pet pobjeda. Prcelu pobjedu. Ako nije, dobar bol. A iza poraza ima pet borbi, pet. Nema, dobar je Bik. Dobar je Bik, naravno. Ima mali je fin. Gdje je li? Karen ti, on ti je sin. Ima ovi što omiće verace, je li od Mucića oni? Od Mucića, a je kako nije. On je Mrki je bio od Omića samo... Mrki, tako je uzao ga kad ovo uje. On Omiću nije, ne znam, on nije bio čisti Omiće na pola. A evo da mu se je napis. A je, nađe, Momiće u lidar. I bit će još. Biće velik Kuman, evo. A? Biće velik. Ne mogu ocijeniti. Dvi godine ti nema, još u prvi mjesec ima dvi godine. Znači, nalika ćemo. Slušao mali kosingerke. Mic, mic. Nema zajebancije. Nemoj samo ruku. Imali struje i ovo. Oni slušaju, oni su momci pravi, oni svaki dan to nešto u njih odu po mene. Većina ono odu u njih, budu sad dva, u mene pol ure. Tamo im je veća sloboda uvijek. Bogati, ja im pustim sve, a ti uvijek teror na dicu. Neka i bogati. Jel tako? Ne znam, ja ne bi ja ulazio među vas. Neka bogati, ja im tamo znam. Nije bilo kiše, samo sam dala, pa je se spravilo. U ovo vrijeme nije normalno. Svaki dan idu u kuću i vraćaju se. Ono, na večer, prije mraka. Ajde, zeleni, na! Dobar je. Jeste. Dobar bih, daj samo stasa. Jot krvi je svega. Jot sam ovdje dobro. A Ivane? Dajem te skutilo. Jel čeka da se napuni? Ajde, dolaz vam. Gari. Ovi mali. Mali. Ili da je najjači Boga. Dobro, sad je pobjedio ovu veliku, je. Gledaj, ovo je stvari dva metra. Smiješ prići. Najsi je vidio ikla. Svima? Dva. A gdje ti imaš i brata, vidio sam i brata, gdje on? Eno ga ukući. Sad neće on. Nešto ima posla i čas. Naljutio se? Ne. A sad ste ga ljutili? Nisam ja. Ma nije, ništa ima je posla. Nema šta. Hoće pobjediti sad? Zelan noć. A Brizan? Nije ništa ima. Brizan noć. Hoće? Hoće. Po Šišku i... Noga, no. U Polsku. Noga, no, ludan. Hoće? Po Šišku? Ne bi glavu pa direkcion. To će ga raditi u... Otrije, a? Nije. Nije će. Ne more, ako je sve u red, ne more dva raditi, onoga bi kada. Ako ja idem prije 10 minuta... Ne, on tako svi kaže, to je 100% ispravno razmišljanje, svi tako kaže. A mene to uopće ne zanima ta prije, sam priča mi je jebao majicu. On nema razloga da ga ne izgleda. Nikakvoga. Jedino mu zavrne glavu, ko nam je golub od Madunića, mislim... Ono je bilo zavrtan. Ali neću ni to priznat, nek se snalazi.
Ma Bog dokazao je da je ustabilniji bik, jevi. On je opasniji, on je opasan za svakoga. Svakoga mora dobiti, ali mora izgubiti svakoga. Vago si ga 850. Točno 850, vagali ga i to ištale. Nije baš sit bio, ali ištale je bio. Bik neće imati 140 kg u borbi Rajka, su ispripadali. Sa pričom da je težak, bik je velike kosti. Ja volio, on bi bio da je normalno, on treba imati 9 metara, blizu 9 metara. Ali njega zadnji kraj malo pati i tu je tu. Ali takav se bode i sad je bolji nego ikad. Znači sve što je dobio i sve što je izgubio, bojio je takav. Sad je još bolji, znači se još zdraviji, ali nije mi zdrav 100%. Nikako zadnji kraj. Koliko nam u jednu borbu, ali je bila borba ekstra. Nekako fali mu u zadnjem kraju malo snage, nešto mu nije 100%, ali on se bode, on riče, on buće, on nema prodanja, on je takav kakav je. Dobar, zada dok je bio kod ministra. Samo će se vidjeti, kao uđe bih da je malo suv, da je malo zada suva, naprijed. Aj, gas vode, imaju sad. Mislim da je tvrd, da je tvrd bik i da tvrdi bik koji pobjeđivaju. Mislim da će izdržati Rajka, mislim da će pobijeti, ali evo sve više ljudi govori triba izdržati, malo sam se i ja zabrnio, ali mislim da nije to tako. Ako pobijedi, ima indicije da ide se na pobjednik na goluba od Mirze Buki. Tako je već. To nisu indicije, to je dogovoreno, ja mislim da će pobjednik ići. Bar s moje strane dogovoreno, ja sam s Karlom ekstra, ne mogu na drugom mjestu ići Bosni. Pa reći me kako Karlo zajeva je svakoga on sve na prijateljski način. Sve nas on na prijateljski način šarmira, uvijek on 100, 200, 500 mora biti na njegov račun i gotovo. Ajde, dobra je, dobru koridu pravi, što kaj je uskršnji ponedljak od Karla Mandrića. Neke tebi sretno i kod Tina i kod Mandrića. Hvala, ne, nema šta nije, nismo mi dogovorili borbu pred borbe, nego kako je puno korida. No, prosti, bacio mi komadnica. Kako je puno korida, on je pitao hoćemo li pobjednik ići, ja sam rekao da hoću, ja ne znam li s Rajkom dogovori, ja sam rekao da hoću. Cijenu kako on rekao, tako da meni, znači da stiče cijene te neke priče što su bile, neću uopće spominjati koliko sam pita, ja nisam nikome upitao za toga bika, niti koliko on vrijedi, nisam to upitao. Šušnjaru kad sam vidio da je zimska korida, kad sam vidio da momak me želi sastaviti, pitajte ga to, mislim čuće, da me želi sastaviti, a nije siguran za vrijeme, nije siguran će li moći platiti, ja sam sam nazvao i skinio 500 eura i momak je odmah sastavio u orku. Jer mi je, momko je bilo žao da me ne sastavi, a nije tio ući u rizik, hoće li moći platiti, neće platiti. Bik bode i kod Karla je dogovoren za isto cijenu neku bez veze. Na ove situacije nije bez veze, to je tako kako je, to je cijena, nek budu li oni ti li neke reći ja. Ne budu li rekli naroda je jeftina, a ne da je normalna, ja ću i džabe buset. Dobro je, a dobra je borba. A nije dobra nego opasna borba. Nema šta, Rajko, ovo je što kažeš. I Rajko, i sutra i Mirza, nema me šta dočekati, on me nude sve šta je smrt. Nema, ja nisam vidio ni jednoga da to mogu lako reći da će to proći. Ne, i Mirzin je dobar bik. Ma nema, tu se ne zna po meni, to je realno, da se ne zna ko je jači od svih bikova. To će arena dokazati. To je kraj vrh, sami vrh, ja ne mogu reći, možda je tu Sultan, možda je tu Nene Galića, on i Jelenko, šta bude sa Sultan. To je možda, ajmo reći, na glasu, a to je se sve ne zna po meni ko bi koga pobijedio da se sastavi. I Bajrino i Šarnja što je bacio, to sve bikovi za mene. Evo nisam nabrao pola, ima još bikova pravi. Ova Kotina ide Kobra i Ljubano Štivića, šta kažeš za tu gor? Šajio sam dobar sa Kokanova, sam dobar, bik je pod porazom Kokanov. Čajev je isto bio pod porazom, mislim da ima poslije pobjede, ili tako u raketnom, ali to nije bitno ako je bodač, pokazao jedan i drugi da je bodač. Biće ekstra borba. Ekstra borba će biti, šta ja znam, daje 1% više šanse dicmu jer su opasni. Opas. Nepredvidivi, zanimljivi, znači, to je to, tako ja mislim. Amo! Biće dobro, nek se bodu što kaže, neka, moramo malo ovaj... Znači ja poštivam ljudi, došli u gost, evo, yes. Ja za 15 minuta se prisvoj doći u kafić, pa možemo ići na ručak, nešto hoćete nije mi. Ja ne mogu, ja moram... Amo gore, vidite, ima još dva uštali, da vidimo Igore ovo. Amo, hajde gore. Ivane, sve sine kaže. Gorac moj. Sad ćeš ti, Ivane, pričat. Ja neću nisam. Hoćeš. Nema ti, opa, di, opa, isto, kada je njegova štala, on to ima, nema tu. Znači, ovako, oni imaju ovlasti. Moraju samo zovne Antu starijega vrata i opet. Samo zovne da im pomogne u tovar. Živ. A kogod od mene, kogod misli da će dotrati ovdje, dogovorana je borba. Ja to nisam nikad radio prije, ne dogovara borbu preko borbe. Eto, ajde tamo. Niti smo mi boli ikad kad je dogovorna borba bila. Ali postala se pravila nova, prilagodit se moramo novim pravilima. Znači, kogod dotra ovdje izazove, do 8,5 metara mi puštam onoga. I nema prič. Znaš li ono gdje ispod betonare pasiram? Eto, zove i doće. Ajdete vi, momci, ja ću za 10 minuta. Neko vam priča. Dva. Oba dva, hajde. Ajde, kada se zove? To je Jarin.
Gari, koliko imaš? Čekaj, čekaj. Je li imao borbi? Nije imao borbi. Nije? Pa šta čekaš? Bio je na druženju. Ovo je kupio Kuman gori u Sazin. Znači, nema borbi, a? Ja mislim da nije. Kada ćeš vozga? A pa tri? Ne znam to. Je li spreman? Je. A? Je. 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 Jesi ti glavni trener? Jesam. Znači da je spreman. A ovaj vamo... To je golub. Golub? Ne. Koga je golub? Nevena Hrstića. Nevena Hrstića, Bikovi, a? Ne. Ima borbinica on? Nema. Nema? Ima na planinu. Na planinu, će se bosti? Hoće. Hoće. Tu je, da će daj dobiti mali dudinac, a? Je. Garo, jel, dole ona? Nema, momci voli. Nema, vole, neću da voli. Svaki, svaki. Pa da nije njih, ko bi držao, mene se ono sam. Ima nas ovo, dva je rana ova. Oba dobra. Oba dobra. A drugo, drugo, čelo, čelo, da vidimo. Tona teška ćemo biti. Dobro, borac, ne treba puno, njeg traja još 5 kila, eto vas tonu sa njegovim, sa tvojim kilama. Žaba je. Jesse Bekić, evo Bekić, pozdravljam predsjednika. O, pozdravi predsjednika. O, je ti. Da, ti. Gare, da, gare, da, da. Da. Da, da. Ima i života, smetri. Ima i svoju, dobro. Šta se stidiš, nemoj bežati od kamere. Ovo smo i to, bio je očaj, a? Malo još je. Mlad je to, ima 4 godine. Ne, ne. Nemaš 4. Ajme dalje.